Jedan od glavnih mitova na zapadu, to je mit o androginima. Andros muško, ginos žensko, znači muško-ženci. I to su bila bića sa dve glave, četiri ruke, četiri noge. I njihova funkcija je bila da prave hranu bogovima. I pošto su bili toliko savršeni, toliko moćni, samo malo ispod bogova, oni su odlučili da naprave državni udar i da ubiju bogove, da kako bi oni postali bogovi. I onda ih je Apolon raskrinkao i Zevs se jako naljutio na njih i odlučio da ih ubije sve. Međutim, u tom slučaju, ko bi pravio hranu? Jer ne mogu bogovi da rade, mora neko drugi da radi umesto njih. I onda su se dosetili da ih prepolove na pola. I tako su nastali Andros muškarci, Ginos ženski. Međutim, umesto da ti oslabljeni androgini, prepolovljeni, rade svoj posao, prave hranu za bogove, oni su počeli da traže onu drugu polovinu. Znači, zadržali su sećanje na to divno stanje spojenosti i to perfektno, perfekciju zajedništva. Tako su počeli da jure, da traže jedni druge. I onda su se opet dosjetili i naprave polne organe, kako bi oni to sećanje na tu divnu spojenost zadovoljili kroz seksualni odnos. E sad, odatle idu te naše izrazi kao što je recimo pol, odnosno spol, spolnost, muški pol, ženski pol, seks od sekare i tako dalje. Što znači da mi nekako imamo taj jedan mit o tome da ljubav dvoje spava u jednu celinu, a imamo i u ličnom iskustvu, jer svi mi smo u prve tri godine bili jedno sa našim mamama, nekakva ljubav. I onda ostaje ta neka, da kažem, potreba za simbiozom. To neko uverenje da je prava ljubav onda kada se stopimo sa partnerom u jedno biće. Međutim, kada se stopimo sa partnerom u jedno biće, onda izgubimo sebe. I onda se pojavljaju drugi problemi. Tako da, individualnost, to ja i to mi, imamo dve krajnosti. Jedno je ja koje ne ulazi u mi, to su one narcisoidne osobe koje imaju malu sposobnost da vole, a drugo je oni koji se potpuno daju i koji ulaze u te simbiotske odnose u kojima gube svoje ja, koje postaju odvisni od partnera i tako dalje. I sad, šta je zdravo? Pa zdravo je biti u odnosu i ja i mi. Znači, ja volim sebe, ali ja volim i drugog, partnerku recimo. I sad moja ljubav prema sebi kažu radi to, a moja ljubav prema partnerke kažu radi to. I to je nekada konflikt. Tako da je to konfliktna pozicija i ljudi treba da shvate da je to tako, da neki put urade ovako, neki put onako i da je to u stvari najzdravije, jer tako čuvaju i svoju individualnost i grade zajedništvo.